Imamo dva Samsung Galaxy A5. Ovaj pali radi, ali mu je ekran kaput. Ovaj, ja se iskreno nadam da mu ekran radi, ali mobilni ne radi. Sada mogu da im zamenim ekrane samo, ali ovo je u dosta boljem stanju od ovoga, tako da ću prebacim ploču iz ovoga u ovaj i da se nadamo da će to sve da radi kako treba. Pošto ovaj nema cover, ovo ima cover, ide na roštiljenje da mu skinemo u pozadinu od iza. 1 minut, manje više na 120 stepeni. Za to vreme odšrafljujemo ovaj. Svi šrafovi su skinuti. Ovaj se valjda skuvao dovoljno. Sad ćemo da vidimo da li ćemo moći da izvadimo. Lagano. Pozadina je na polju. Ošrafljujemo sad ovaj. Sada imamo oba telefona su odšrafljeni. Krećemo da vadimo plastike. U suštini to je cela ploča. Sad ćemo da radimo isto i na drugom. No, moramo da pazimo da ne pokidamo. Ok. Ista priča. Sada uzimamo ovu ploču, ovu bateriju i stavljamo u drugi. U suštini to bi trebalo da bude jako prosto. Otkačit ćemo sve što je zakačeno. Evo ga ekran. Kamera. Stvari možemo i da ga uzmemo sa kamerom. Ok. Da vidimo da li tu ima neki šraf koji ga drži, ja mislim da ne. Charging port. Ok. Sam da pomera. Ok. Ipak ću ja probati prvo sa ovom pločom, koja je neispravna, tako da ako nešto sjebem, barem sam sjebao na ovoj ploči. Znači, u suštini, mi smo sve to otkačili, to bi trebalo da izađe lagano iz nekog razloga. Taj razlog se zove ovaj crni šraf. Ok, skidamo ga odmah i ovdje, da ne bismo zaboravili. Ajmo dalje. Da li ima još neki šraf? Ova ploča nam nije potrebna, tako da da nema šraf, ali 100% ima neki SIM tray na koji smo zaboravili. Ajmo ga ovdje. To ćemo sad uradimo i ovdje. Ok.
dalje. Da li će laganije da ide? Micro SD. Ili ovo SIM tray, ovo je bio micro SD. Evo ga i ovdje. Sada je to. Znači, ova ploča ne radi. Ova ploča radi. Ajmo polako. Ovo isto je. Znači, stavljamo u ispravnu ploču. Ok. Ovdje imamo konektore. Jedan i još jedan. Konektor za bateriju, konektor za ekran, konektor za dugmiće. Da vidimo šta još. Ne bi trebalo da ima ničega više. Ili sam pravo trebao... Ovi konektori opet su izašli napolje. I još. Ide. Nešto tu nije baš kako treba, a to je ovaj donji deo. Vidimo. Samo polako. Mi to izvažimo još jedno. Evo ovako, idemo odavde. Evo ima više logike da ide od ozdo, zato što ovaj pin mora da prođe tako. Kakav naporan konektor. I konektor baterije. Konektor ekrana. I sada to, majstore. To je to. To je sve kako treba. Konektujemo jedno po jedno. Ekran, dugmiće, bateriju, mikrofon jack. Ja se iskreno nadam samo da ovo nije bilo ni zbog čega. Ja već sada ovo bi mogao da testiram, da vidimo da li će to da se upali. Da, htjeli smo da zamenimo i bateriju, pošto ova baterija nismo sigurni da li radi. Da, ipak ćemo zameniti i bateriju. Dakle, najlakše. Obično malo alkohola. Da lepak popusti. Sada
Da li smo sjebali ovu bateriju? Vidjet ćemo odmah. Ipak ćemo staviti ovu bateriju za početak. Pa ako ne bude kako treba, lako ćemo zameniti opet. Vratit ćemo nazad, ali od drugog. Ovo. Ide ovaj rad. Ne smemo da zaboravimo ovaj šrafčić. I to nazad. U suštini to je to. Sad ću ga pustiti malo da se napuni i da vidimo da li će se desiti išta. To, majstore. Evo ga, puni se. Ekran radi, nadam se da radi i touch. Ali to je to, idemo da ga zašrafimo. Pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Vraćamo nazad sve. Možemo da krenemo od ovoga gore. To je nazad, vraćamo ovo sa strane. Ok. Šrafimo. Konačno, cijelo je zašrafljeno. Vratimo ovo lepo kako je bilo. Poklopac. Poklopac ćemo lepkom, ali hoću prvo da ga napunim, da ga testiram, da vidim da sve radi, pa ćemo ga zalepiti i to je to.